Alergije, problem savremenog čoveka. Pored onih najčešćih prolećnih, to jest respiratornih, tu su i alergije na hranu, sunce, hemikalije. Kada počne proleće, najbolje uočimo koliko ljudi u stvari ima ovaj problem, jer mnogi počnu da kijeju, trljaju oči, curi im nos itd. To nije samo utisak, već i podaci pokazuju da broj onih koji se bore sa alergijama iz godine u godinu raste. Sve važno u vezi sa ovom temom razjasnit će nam naš dragi gost, profesor dr. Branimir Nestorović, alergolog i pulmolog iz Univerzitetske dečije klinike Tiršova. Profesore, dobro nam došli. Ja sam sigurna da će vaši odgovori koristiti ne samo roditeljima i deci, nego i nama odraslima, jer ćemo se doteći i takvih tema. I ovo je blok u kome poznati i građani imaju pravo da vas pitaju ono što ih zanima. Pa predlažem da odmah počnemo pitanjima da vidimo koji vas je poznati gospodin pitao nešto u vezi sa alergijama. Moje poštovanje, dragi doktor, evo jedno pitanje za vas, a to je zašto se danas djeca rađaju u tolikom procentu sa alergijama u odnosu na vrijeme kada smo mi bili rođeni, kada toga uopšte nije ni bilo? Pa jeste, učestalost alergije je stvarno u strahovitom usponu i jedno vreme smo verovali da smo stigli do nekog platoa, recimo neki 2000. godine je bila ta priča kao sad smo tu negde na nekom platou, to će da sada stane, međutim trend je i dalje nagore. A šta je plato svako drugi, svaki treći? Svetska zdravstvena kaže da će 2025. svaki drugi čovjek imati alergiju, mislim, od prilike. Mi imamo negde, zavisi od različitih ispitivanja, tu smo negde od prilike između 15-20%, zavisi od vrste alergije, recimo, na primjer, koju imamo. Po nekim ispitivanjima, šta je u stvari, zašto je alergija skočila? Alergija je skočila zato što mi živimo, ne živimo više kao što smo predviđeni da živimo. Mi nismo predviđeni da živimo u stanu, mi smo predviđeni da živimo u džungli, u pećini, mislim. Naravno, ne možemo se vratiti unazad, ali bi trebalo da povremeno se vratimo, što bi rekli, svojim načinom života ka tim izvorima svojim. Znači, slobodno pustite decu, ono što ja stalno pričam, da brljaju po prašini, mislim. Nema u prašini tih bakterija koje su za njih štetne. Te bakterije koje su za nas opasne, one se nalaze u bolnicama. A gde, izvinite, ima tih bakterija koje su štetne za decu? Da sad mi, majke, konačno se rasplašimo, što kažu, znate, jer kad dete pustite po podu da puzi, majka je prvo samo čisti rukice da on ne gurne. Nema ih na podu. Znači, te bakterije naše koje nama izazivaju bolesti, one su prisutne kod bolesne dece, bolesnih ljudi, u bolnicama, znači domovima zdravlja i tako dalje. A ove bakterije koje se nalaze u našoj okolini, one su izvanredno dobre da umire ove naše. Najveći deo infekcija koje imamo, to su stvari zoonoze, to su stvari virusi i bakterije koji dolaze od životinja. I pa napadaju nas jer smo slični životinjama. Recimo, grip je tipičan primjer, on je zoonoza, klasičan. Da, grip koji je aktualan. Pa dobro, ovakav, nakav, tiči, sve jedno, znači on potiče od životinja. Prema tome, nisu oni zainteresovani za nas i zbog toga ne treba insistirati previše na čistoći. Ne treba biti prljav, treba se naravno treba imati higijenu, znači pranje ruku. A šta to znači, svaki dan da se kupamo ili ne? Pa nema potrebe svaki dan da se kupate, to je potpuno besmisleno. To je čak, da, medicinski je potpuno besmisleno, znači to smo izmislili mi. Pa ali to svaki drugi? Pa, to je individualno, ali nema potrebe. To je, znate, malo manija, onda ti se puni i tako dalje. Posle se svi čude što sva deca imaju ekcem i svi odrasli imaju ekcem. Žene peru sad s ovim čudotvornim praškovima koji su nežni za ruke, pa sve imaju ekcem. Toliko su nežni za ruke da svi imaju ekcem od njih, je li tako? Pa sad ovi deterđenti koncentrovani i koji skidaju, recimo, pogledajte reklamu, skida fleku od krvi. Je li tako? A šta radi s kožom? Mislim, ako možda skine fleku od krvi, šta se događa kad dođe u kontakt sa kožom? Neće da skine kožu. Znači su svi ti praškovi potencijalni alergeni kontakt? Naravno. Pogledajte samo, recimo, šampon. Ako vidite dve skraćenice, less is less, to izbjegavajte maksimalno. To su ti. To su stvari estrogeni. A paraben? I on također simulira? Paraben je još gori, mislim. Paraben je još gori, mislim, po svemu tome. Znači, on je i kontaktni, i karcinogen, i šta vam duša želi, mislim, apsolutno. Potpuno je neverovatno da, u stvari, naša kozmetika i to sve što mi koristimo je toliko puno otrova da je to prosto neverovatno. Kaže da će taj paraben, ako se kupamo njim ili mažemo, da će ući kroz kožu i simulirati opet taj hormon? Pa mnogo više ulazi kroz kožu, ovo što sam rekao, nego kroz creva. Sve ovo što vidite oko sebe, devojčice koje ne mogu da rode dete, koje imaju policistične jajnike. Ili ulaze u pubertet prerano. Ili prerano ulaze u pubertet. Dečake koji su, da kažem, sa nekim grudima i tako dalje. To su sve estrogeni. Ja to pričam kao vic, mislim, svi se smeju, ali nije baš mnogo smešno, u stvari, u suštini. Vrlo je lako dokazati da je to tačno. A to je pogledom na prste. Strašno je bizarna priča. To je otkriveno kod majmuna pre, recimo, 15. godina. Otkriveno je da dužina drugog prsta zavisno od estrogena, a četvrtog od testosterona.
Prema tome, žene imaju kratak ovaj četvrti prst, dugačak drugi prst. Ima ove testosteronke žene koje, ove muškobanjaste koje imaju i obrnuto. Muškarac koji ima kratak... Eto, nema lepe kvesti kod mene. Kod mene samo malo manje. Pa dobro, ali duži je ipak. Jeste, ali malo. Jeste. Više bih voljela da je duži. Da, prema tome, suštinski, vi kad pogledate, vidjet ćete da kod gomile, ja mislim po radoznalosti, mojim studentima gledam prste, oni se ljute na mene, ali sve češće muškarci imaju kratak četvrti prst. To je znak da su još intrauterino bili izloženi estrogenima. A profesore, jesam dobro shvatila onda da koristimo kozmetiku bez parabena? Trebalo bi koristiti onu organsku takozvanu kozmetiku. Znači, koja je skupa. To je sad isti, uvek je isti problem. Farmaceutska kozmetika za osetljivu kožu. A izvinite, profesore, vrlo mi je sad zgodno ovde da vas pitam. Sad, logično, ovo je vrlo važan savjet za roditelje da ne drže dete u sterilnoj okolini. Ali ako ste vi, recimo, živjeli jednim određenim stilom života, tako to, higijeničar pravi, čistite sve perkate itd. I ako sad, na primjer, rešite da prestanete sve to i da postanete, znate, ono, ne perete ruke, ne kupate se svaki dan itd. Hoće li to da poboljša imunni status te osobe koja je ceo život, recimo, bila čista? E, pa neće. To jeste problem. Danas se smatra otprilike, oni to zovu teorija 1000 dana. Znači, prve tri godine života vi stičete te dobre bakterije, trenira se imunitet. Ja bih rekao četvrta godina, recimo, na primjer, ali ovi Amerikanci, oni sve vole da bude šematizovano, pa i to, pa to zovu prvi 1000 dana. Dobro. Znači, tih prvi 1000 dana, u stvari, organizam deteta stiče taj imunitet kontaktom sa raznim bakterijama, naseljava te ta creva svoja kožu i tako dalje. Koliko antibiotici imaju veze sa izgradnjom imuniteta i alergijama? Dakle, ako dajete često antibiotik detetu, hoće li to dete biti slabijeg imuniteta i, recimo, postati alergično u nekom trenutku? Sasvim sigurno. To je sasvim sigurno. Znači, mi sad znamo da rana, naročito rana primjena antibiotika, ovo recimo u tih, ajde, rekao bi prva 3-4 meseca, u tih prvih 1000 dana prekomerno upotreba antibiotika će sasvim sigurno poremetiti imuni odgovor, će prvo poremetiti funkcionisanje tih bakterija, ali tako. Ali evo, pre neki dan su izašle jedno, dva, tri rada, recimo, koje pokazuju nešto vrlo interesantno, a to je da prekomerna upotreba antibiotika utiče na mozak. I to vrlo negativno. Kažu, ljudi koji piju često antibiotike imaju gomilu mentalnih poremećaja. Pokazalo se u suštini da naše dobre bakterije, da kažem, one pravne, crevne bakterije, stimulišu naše ćelije, našeg epitela, znači su uz okože creva i tu se stvaraju vrlo interesantne materije, se stvaraju, recimo dopamin se stvara, serotonin, to su oni hormoni sreće, jel tako? Onda ima ta GABA, ta gama-aminobuterna kiselina, gama-aminobuterna je odgovorna za relaksaciju. Kad vi pojedete dobar obrok, hranljiv obrok u stvari, naš organizam vas nagrađuje i naše bakterije vas nagrađuju tako što ste smireni i opušteni. Tako da ono što je suština cele priče, treba u stvari slušati svoj organizam. Ja sam lično pristalica te teorije i isto tako smatram da treba jesti hranu koja raste oko nas. Da čujemo što kaže drugo pitanje. Moje drugo pitanje glasi, koji se metod pokazao najbolje kod lečenja alergije na polen kod djece i odraslih? Mi sad malo je medicina tu jeste iznapredovala i sad postoje te različite, mi to zovemo vakcine, mada to nema nikakve veze s vakcinama, ta imunoterapija, ali tako. Dobro. Znači, postoje ti poleni koji su specijalno pripremljeni, koji kad dajete u stalno rastućim koncentracijama i vi zazivate toleranciju organizma. A samo da objasnimo gledalcima, to u stvari kad kapljete na hleb ili na nešto, pa pojedete. Pa jeste, znači vi recimo ima dve vrste, neke se daju injekcijama, postoje recimo te tablete, svaki dan stavite po jednu tabletu, raste koncentracija polena neprekidno i vi kad dođete do nekih koncentracija, onda stvorite ta antitela koja su blokirajuća i onda su vam te gobe alergije mnogo manje. Ali to godinama radite, je li tako? Pa to se radi obično 3 godine uzastopce. Efekti su dosta produženi, znači traju 15 godina, čak i duže mogu da traju. Malo je problem što kod nas to nema, mislim, odnosno to što ima nije baš uvek dobro kvaliteta i tako dalje, jer cena nije naročito popularna, ali usavršava se. Ta metoda je krenula pre... Rade na Torlaku, to koliko ja znam. Postoje na Torlaku, ali to je vodeni rastvor. Vodeni rastvor uvek nije mnogo efikasan. Vodeni rastvor znači da prođe brzo. Brzo prođe ovaj alergen. Znači, treba da bude u vidu tih tableta raznoraznih. A injekcije, to se daje onako potkožno? Injekcije se daju potkožno, postoje ta presezonska takozvana. Recimo, kod alergije na ose, na pčele, to je fantastično efikasno. Znači, osnovni princip alergologije, koji nije baš sasvim sigurno da je takav, ali to smo prihvatili. Znate kakve su te preporuke svetske sad, kad izdaju preporuke, redko ko se usuđuje da se suprotstavi, ili tako. Tome jeste, osnovni princip jeste se izbjegava alergen na koji smo osetljivi, jer time kao kobajagi se smanjuje naša osetljivost. To nije baš sasvim tačno.
Recimo, mi znamo da oni koji nemaju visok stepen alergije, na primjer, na mleko, ako uzimaju male količine mleka, pre će proći nego ako ga izbace potpuno iz ishrane. Opet izuzetak i kikiriki i belance, recimo. To su dve namirnice gde ne možete da postanete tolerantni. Da. Mnogo su jaki alergeni, pre ćete da umrete nego što će postanete tolerantni. Prema tome to ne. Ali kod ovih drugih, recimo, alergija, onda postoje gomila tih izmišljenih alergena, soja, na primjer. To je baš redko. Onda, recimo, ta priča kao alergični su, ne znam, na pomoranđu, na limun. Eto, ne znam, meni neće... Pa neće dođu ti kod mene što su alergični na limun i pomoranđu. Znaju da ja ne volim to i onda neće me nerviraju. Evo, ako ima neko dođe. Profesore, da se vratimo na ove najčešće respiratorne alergije. Kažete, trebalo bi se skloniti od alergena. Kako vi da se sklonite u sred proleća od nečega što leti po ceo dan u vazduhu i ulazi u kuću? Šta da zatvorite prozor i da ne izlazite iz kuće? E pa, to je po tipu, ono, znate, Nada Macura, nemoj da izlazite na mjesta gdje se kreću ljudi. Ali tako beše, ono, ako neće se razbolite. Noste flašicu vode. Jeste. Postoji tu gomila tih nekih preporuka, to je strašno lako reći. Znate, kažete, mislim, izbjegavajte da izađete u dane kad ima mnogo polena napolje. Mislim, jedino, mislim, kako? Mislim, šta, ne idete na posao, dece ne idu u školu. Kažu, zatvori prozor pre spavanja. To jeste, zatvori prozor pre spavanja. Mislim, operite kao kosu svako večer. Jeste, to su svi sjajni su savjeti, jedino što ne funkcionišu. Mislim, znači, pa pošteno, mislim. A da ispiremo nos fiziološkim rastvorom, onim morskim... Postoji mnogo jednostavnije jedno rešenje, koga opet nema kod nas, mislim, ne znam zašto. Ajde, ovo da kažeš da ova imunoterapija skupa, recimo. Ovo je baš jednostavna stvar. U svetu postoje ti filteri od celuloze. Dobro. Koji su jednokratni filteri. Vrlo jeftini su, mislim, par dolara koštaju ili ovoga poručuju se preko interneta. Za nos. I vi ubacite taj filter kad je, recimo, kad izađete napolje i praktično poleni ne ulaze u nos. Zaštitite sluznicu. Zaštitite sluz okožu, mislim, prema tome. Ali postoji nešto drugo što možete da uradite, a to je da izbjegavate blizinu velikih saobraćajnica. Znate, najgora kombinacija su dizel čestica, aerozagađenje i poleni. Zato što se onda onaj polen raspadne, na njega se apsorbuju one čestice dizela i to kad udahnete ili kad ode u nos, ona čestica dizela izaziva zapaljenje, zapaljenje olakšava prodiranje alergena, alergen izaziva alergijsku reakciju, novo zapaljenje i u suštini naši stanovi su puni vlage. Ima strahovito velika količina vlage. U Politikom zabavniku sam pre 20 godina pronašao podatak da u prosječnom stanu negde 80 litara se vlage stvori dnevno kuvanjem, pranjem, kupanjem i tako dalje i tako dalje. A čemu smeta vlaga? Vlaga je osnova sve alergije respiratorne. Aha. Znači, čim je vlažno, onaj ko živi u vlažnoj kući, njegova šansa da dobije astmu je 3-4 puta veća nego ko živi u suvom. Prema tome, gljivice, grinje, sve zahtevaju određenu vlagu. I postoje ti aparati koji izvlače vlagu iz vazduha i filtriraju vazduh. Aha. U ostalom, to isto radi air condition naš. Znači, ovi sadašnji split sistemi, da, oni filtruju vazduh također. Ta priča o air conditionima je besmislena. Ali zaista nam kritikuju klimu, znate, to ste čuli. Ako se čisti, regularno ne. Profesore, samo da se vratimo, vrlo mi je važno da ne zaboravimo, da pomenemo antihistaminike. Zato što antihistaminike nekako svi koji smo alergični u ovom periodu godine, osuđeni smo na njih da ne bismo po ceo dan šmrktali i plakali, suze nam curele. Da li antihistaminici leče alergiju ili samo blokiraju tu reakciju? To je jedna grupa lekova koja je jako davno otkrivena. Ali ono što je problem jeste oni ne leče alergiju. Oni brzo deluju, u roku od 10, 20, 30 minuta imate efekat. Je li tako? Dosta jednostavno popiti tabletu. Možda popiti dve tablete. Većina možda najbolje moderni... uveče, jel? Najbolje uvek uveče zato što je efekat najbolji i drugo zato što su simptomi uvek jutarnji. Mm-hmm. Simptomi su uvek najveći ujutru. Znači, trebalo bi pred spavanje popiti. Većina modernih antihistaminika može se piti u prilično velikim količinama. Većina može bar četvorostruka doze. A neće to sad nešto jetru da upropasti želudac? Znate da imamo sad analgetike koje stalno apeluju nemojte to tako uzimati, to smeta stomaku. Antihistaminik neće to da napravi. Pa, pošteno je reći da mi to ne znamo. Znači, mi nemamo studije koje traju 20 godina, 10 godina, 5 godina, 6 godina. Imamo šestomesečne, negde postoje čak i godišnje, 12 meseci, ali duže od toga ne. Profesore, hvala na odgovorima. Prelazimo na sljedeće pitanje. I evo još jedno dodatno pitanje koje glasi da li neko ko je alergičan na penicilin bude alergičan do kraja života ili neko ko nije alergičan na penicilin da li može da postane u međuvremenu alergičan na isti?
Evo je neka nova alergija o kojoj nismo razgovarali sa vam. Jeste, alergija na lekove je nastala kad smo nastali lekovi, je li tako? Znači, to je tipičan primjer ovoga što ja pričam, kako se naš organizam prilagođava na nešto. I postoje dve vrste alergije kad pričamo. Jedna vrsta je takozvana nasledna alergija, mi to zovemo atopijska alergija. I tu spadaju te takozvane četiri atopijske bolesti. Znači, to je ekcem, alergija na hranu, alergijska kijavica i astma. I one su obično zajedno, u nekoj kombinaciji, su manje ili više. Svako ko ima astmu ima neke male probleme i sa alergijom na hranu, sa alergijom u nosu, većina ima ekcem i tako dalje. I sad postoje te nenasledne alergije, neatopijske mi to kažemo. Tu je tipičan primjer alergija na ubode insekata i alergija na lekove. Alergija na lekove znači nema genetsku osnovu. Tako da ne može ono, meni stalno, naravno, baba bila alergična na penicilin, da li je dete alergično na penicilin, nema značaja. To se ne nasleđuje. Ne nasleđuje se. Ni na bilo koji lek? Ne. Znači, postoje neka sklonost druge vrste osobe koje sporo metabolišu određene lekove, sporo razgrađuju određene lekove. 5 do 10% nas, kad uzme neki lek, treba mu puno vremena zbog enzima u jetri ili na drugim mestima, da se sporije. I ti koji sporo metabolišu lekove, sporo razgrađuju lekove, on ima i malo veću šansu da ima alergiju na lekove. S te strane možda da, ali u pravom smislu ne. Samim tim, pošto je nealergijska, nenasledna alergija, neatopijska alergija, onda ne postoji šansa da ona bude trajna. Mi smatramo, recimo, na primjer, da alergija na većinu lekova traje oko 2 godine, otprilike. Znači, iskustvo kaže da većina, čak recimo alergije na ubode insekata, vrlo redko se dešava da prezisti, recimo, deca koja su bila alergična na ubode pčela, vrlo redko se dešava da posle puberteta i dalje budu alergični. Recimo, mi zato retestiramo tu decu koja ima alergiju na penicilin svake 2 godine, zato što je proba koja je bila negativna ne znači da neće biti pozitivna za 2 godine i obrnuto. Tako da u suštini kad postanete alergični na lekove, to ne traje mnogo dugo. Profesore, da čujemo sada pitanja građana za vas. Šta su oni imali da vas pitaju? Htio bih da postavim pitanje da li se mogu otkriti svi alergeni koji nam smetaju, to jeste da li postoji neki proširen test. Čuveni testovi. Pa, na sreću nije baš tako komplikovano. Jel? To je bila neka priča kao otprilike sve može da bude alergen, mislim, otprilike sva što pomisliš, međutim u suštini ne. Jesu su neke 400 broj... alergena, 500 alergena, stotine se pominje? Ne, ma jok, to je izmišljotina. Na kraju se ispostavilo da suštinski broj alergena koji nama smete je dosta ograničen. Pa koliki je to broj? Pa recimo, na primjer, Dansko to udruženje alergologa još negdje 80. neke godine dala tu osnovnu seriju za testiranje. To je ovo što mi radimo sa 12 alergena. To je ovo što bockamo, profesore? Jest. To je tih 12, ono otkriva preko 90% uzroka alergije respiratorne. Recimo, na primjer, znamo da je grinja, ili tako, dermatofagoides glavna za astmu. Znamo polene, ili tako, koji su bitni. Ne znam, dlaka mačke i sve. Sad postoje neki bizarni alergeni, ako imate hrčka, alergen hrčka i tako dalje, ali to je relativno retko. A kod alergije na hranu opet ista je priča potpuno. Ima Amerikanci, naravno, oni sve imaju, za sve imaju neki, kako bi rekli, neki ovoga, oni zovu Big Five, kao. To je ti 5 namirnica, znači jaja, mleko, kikiriki, pšenično brašno i soja. I oni kažu to je otprilike 85% alergena. Ako dodate još, ne znam, ribu, paradajz, šargarepu, to je 90% i nešto. Šta biste vi prvo pre savjetovali, recimo, pacijentu? Da da krv da ustanovi alergene ili da ide, znate, na ono bockanje? Uvijek probe na koži. Zato što su probe na koži, vi kad nađete antitela, ovo što sam rekao malo prema, to ništa ne znači, mislim, vi možda imate antitela. Kad radite probu, vi dokazujete da postoje antitela i da organizam reaguje na ta antitela. Znači, vi imitirate reakciju, na primjer, ako imate astmu, vi na koži imitirate tu reakciju koja će se desiti disajnim putem. U bronhijama. Prema tome, zlatni, takozvani standard, su kožne probe. Znači, tu se nalazi prvenstveno taj grinja dermatofagoides kao glavni alergen. Nalaze se predstavnici polena. Znači, polen trava, pošto trave su unakrsno reaktivne. Znači, ako neko alergičan na jednu travu, on reaguje na sve trave. Dobro. Tako da je dovoljno jedna trava da bude, predstavnik trava. Tu je ambrozija, čuvena naša. I naravno, tu su dlake životinja, dlaka mačka, dlaka psa, pri čemu je razlika jako velika. Znači, mačka je loš alergen, znači onaj ko je alergičan na mačku, ona mu pogoršava stanje, a dlaka psa je odličan alergen. Znači, onaj ko ima alergiju na psa, on će vrlo rijetko imati astmu. To je interesantan alergen zato što dlaka psa i nekih još drugih životinja, konja recimo, krave na primjer, suzbija u stvari druge vrste alergije. Znači, zapaljensku reakciju, jel? Jeste, recimo ima taj savjet Nemačkog udruženja dermatologa da ako imate dete sa ekcemom, obavezno kupite psa. Da se podsjetimo, to je 12 alergena, tu je ambrozija, kućna prašina, grinja, pseća dlaka, mačija dlaka, korovi trava, korovi, odnosno polen drveća, poleni trave, jel tako? Znači, buđ, gljivice, tako,
Buba švaba je izuzetno jak ulazi alergen. Ulazi u ovih 12? Jeste, da. Buba švaba bi trebalo da ulazi. Mi sad imamo malo problem sa alergenom. Ne uvozi se alergen. A kako buba švaba napravi alergiju? Izvinite, kad pređe preko kože? Ili... Ista priča kao kod grinja. Izmet buba švabe je alergen. Ovo prvi put čuje. Kažu, kad vidite jednu buba švabu, imate 1000 kanalizacije. Otprilike. To je neki red veličine. Ali čekajte, kako smo alergični? Ako one po stanu ostavljaju... Ostave izmet svoj, taj izmet se pretvara u prašinu i udiše se. I mi imamo respiratornu alergiju. Da. Hvala vam. Može da napravi povremeno kao i grinje, jer i kod grinja isto tako izmeti alergen u stvari, u suštini. I to su stvari neki enzimi koji se nalaze u tom izmetu, a enzimi su naravno takvi da oštećuju sluzokožu. Tako da su još, da kažem, agresivniji. Čuvajte se i buba švaba. Profesore, hvala na odgovorima. Prelazimo na sledeće pitanje. Ako neko dobije alergiju od sunca, da li to znači da će dobijati svaki naredni put? I da li postoji mogućnost da neko bude alergičan na morski pesak? Na morski pesak? Za morski pesak ne znam ništa o tome, ne postoji u mojim knjigama, to ne piše. Dobro. A što se tiče alergije na sunce, ono u stvari nije alergija uopšte. Nego? Ne, to je preosetljivost na ultravioletne zrake kože. Mi vrlo malo znamo o tome, dosta je malo rađeno. Ono što se zna, zna se da je to potpuno drugi mehanizam, to nema nikakve veze sa alergijom, tu nema tih IgE antitela, nema proba, nema ničega. I ono što je interesantno jeste da ne znači da ako ste alergični jedne godine bili, da će sledeće godine biti ponovo. Ono što sam ja uspeo da pronađem jeste da tu ono što najviše može da pomogne, to je moja čuvena zova. To je strašno interesantno. Znači, pijenje soka od zove ili neki krem na bazi zove, zova strahovito dobro upije u stvari praktično te zrake. I naravno, pred oni koji imaju alergiju na sunce, oni treba da se postepeno izlažu. Znači, savjeti, ne znam, dan, dva, samo šake, pa podlaktice, pa onda, jel tako, povećavati ovi izlaganje. Ovi osjetljivi delovi tela, da. Jeste, dok ne pređete na celo telo, dotle prođe leto, otprilike, ali ovaj... Ono što ja uvek savjetujem jeste opet umerenost. Pokušajte da to sunčanje ograničite na neki deo dana kad ima manje ultravioletnih zrakova. To ono do rano 10, ujutru posle 5. I posle 5. I u svakom slučaju ćete imati neku korist, zdravstvenu korist ćete imati, ali izbeći ćete ove efekte na kožu koji su prilično ubistveni. Te žene koje se kvarcaju morale bi da znaju da njihova koža će stariti neverovatnom brzinom. Šta je problem? Problem je u tome što sunčanje izaziva izuzetan osjećaj zadovoljstva, naročito kod žena. Recimo, na primjer, u koži žene koje se sunčaju stvara se beta-endorfin. Beta-endorfin je jedan od najjačih hormona sreće koje mi imamo. Zato ovi što se kvarcaju, oni ne mogu da prestanu se kvarcaju. Što idu solarijum? Da, solarijum to je narkomanija. Vi se naviknete na zadovoljstvo, da, vi se navikavate... Konačno sam shvatila odakle sad reke žena koje idu u solarijum. Kad počnete da idete u solarijum, vi ne možete da prekinete zavisnice od toga, zato što svako izlaganje ultravioletnim zracima povećava nivo beta-endorfina. Nivo beta-endorfina je skoro identičan kao kod seksa, kao kod orgazma, tolike visine. Prema tome, suštinski gledano, ista priča je potpuno i sa vežbanjem. Dozvoljeno da pludirate, slobodno. Profesore, ta publika sigurno ima pitanja za vas. Vidim da uživaju u vašim odgovorima, pa predlažem da im dozvolimo da vas nešto i pitaju. Izvolite. Profesore, htela bih da vas pitam, ako nas ujede neki insekt, pa to pocrveni ili eventualno otekne, da li je to alergija i šta preduzeti? Kako reagovati? Pa, sve češće alergija na ubode insekata. I izgleda da nije baš uvek samo alergija. Nekad jeste alergija, zato što može da bude alergija, ali uglavnom kod dece. Iako se odrasli ne guše. Odrasli su retko imaju alergijske reakcije. Uglavnom su deca ta koja imaju alergijske reakcije, onda imaju te velike otoke i tako dalje. Odrasli uglavnom imaju reakcije koje su izgleda vezane za, kako se sad recimo komarci ono vodi, jel tako, polažu jaja, a voda je puna raznoraznih hemijskih materija. Izgleda da praktično to je glavni uzrok. I te su reakcije sve veće i veće. Mislim, sad vidimo sve više i više tih reakcija. I postoje neki jednostavni načini kako može da se zaštitite. Recimo, od komaraca, to stalno pominjem, to je B1 vitamin. Znači, ako uzimate tokom leta B1 vitamin, B1 vitamin ima miris koji odbija komarce. Odnosno, pošto ubadaju ženke, onda odbija njih. Komarice. Komarice i one neće vas onda ubadati. A ako imate neke druge insekte u kući, postoji, pošto ovi sprejevi koji ubijaju insekte također nisu baš naročito, da kažem, friendly za ljudski organizam. Postoji jedan vrlo jednostavan način
uzmete svežu ubranu koprivu, držite 5 dana u frižideru, stavite u raspršivač i isprskajte kuću. Ako imate mrave, bubašvabe i bilo šta drugo, nećete ih imati posle 2-3 dana. A čekajte, sada radimo kada se pojavi taj otok i to, da se pije antihistaminik, da se nešto maže, pa može da se pije antihistaminik i da se maže, rezultat nije baš nešto dramatično dobar. Mislim, zato što ta reakcija u koži je u stvari zapaljenje praktično kože. Najbolji rezultati jesu da se odmah primeni ono kao kod neke povrede. Da se primeni nešto hladno, da se malo smanji svrab u stvari u suštini. Ja sam u svoje vreme uzimao bokvicu, al tako, znači bokvicu, pljune se u bokvicu i prilepi se. Da. Al tako, nije smešno, izvanredno je efikasno. Radi, jel? Izuzetno. Profesore, hvala vam puno. A da vas pitam, kortikosteroidne kreme koje se inače koriste kad tako nešto bukne i otekne? Kortikosteroidi su za alergijske reakcije, al tako. Prema tome, oni će malo smanjiti otok i tako dalje. Međutim, kortikosteroidi imaju jednu manu, oni strahovito oštećuju kožu. Znači, posle 5 dana mazanja, otprilike debljina kože se smanji skoro na trećinu. Znači, jako će vam istanjiti kožu, koža će postati jako tanka, jako bleda. Prema tome, kortikosteroide što je moguće kraće po mogućstvu jednom dnevno, nikad direktno na kožu. Svi koji koriste kortikosteroidne masti morali bi da znaju da one more se razblaže. I to najmanje 1:4. Sa nekom neutralnom kremom, pantenolom, bilo čim. Znači, 1 cm kortikosteroida, 4-5 cm neke neutralne kreme pomešajte. Obavezno jedna kap limonovog soka u to i time mažite, ako uopšte mažete. Hvala vam na savjetima. Je li mu još neko pitanje? Ja sam htjela profesora da pitam. Šta se dešava ako u ustima nas pecka dok jedemo neku hranu? Da li smo mi alergični na tu hranu? Pa, daj ne. To se zove oralni alergijski sindrom i to se dešava najčešće kod osoba koje su alergični na polene drveća. Recimo breze, na primjer. Oni kad jedu jabuke, kruške, kikiriki, šargarepu, gomilu nekih raznoraznih namirnica, hoće da imaju taj osjećaj peckanja. Čak mogu se pojaviti neke ranice u ustima ili crvenilo i tako dalje. Sličan fenomen je recimo kod ambrozije, alergični na ambroziju. Oni kad jedu banane, recimo, na primjer, ili lubenicu, dinju, ili ono što je najgore kod ambrozije, to je alergija u nakrasne reakcije na kamilicu. Kamilici i ambrozije su iz iste grupe i opisane su ozbiljne reakcije kod pacijenta. Znate, kod nas recimo ima kamilica, onako univerzalna. Oteknuti oči od alergije, kaže stavit ću obloge od kamilice. Da. Više sam puta video da je bilo ozbiljnih reakcija posle toga. Antialergijske biljke su svuda oko nas. Mislim, kopriva. Znači, naravno, kopriva, list koprive. Ali sve su jako dostupne, to su jabuka. A druga je luk, crni luk. Pre tome, oni koji imaju alergiju, trebalo bi u sezoni alergije ili kad imaju bilo kakve tegobe, trebalo bi ono stvarno jedna jabuka na dan. Ono što kažu, jedan luk. I jedan luk, ali luk ne može da se kuva. Hvala, profesore. Znači, mora svež da se jede. Ja imam neki recept, onako seljački opet recept. Znači, mladi listovi koprive se uzberu i ona mora da se brzo stavi u zamrzivač. Znači, drži se na minus 18, par dana, recimo, na primjer, ona će se potpuno osušiti. Kad se osuši, onda treba staviti u neku posudu i preliti medom. Zato što na vazduhu sobnom gubi efikasnost. Jedna supena kašika svako jutro je sasvim dovoljna. To je otprilike ekvivalentno nekim 300 mg tog ekstraka koprive, koliko je preporučeno inače. Volite koprivu i voleće i ona vas. Pomoći će vam. Nadam se da ste zadovoljni.